Ove godine planiramo da ne pravimo pauzu tokom leta, s tim što će naravno broj korisnika biti smanjen upravo iz ovih razloga koje ste vi pomenuli. Znači, mi vrlo često ažuriramo spiskove, tako će biti i sada, da ljudi koji se ne pojave u kontinuitetu jedno desetak dana, odnosno 2 nedelje, njih skinemo sa spiska i ne naručujemo obroke za njih, ali mislimo da ćemo imati sredstava da ne prekidamo rad. Ipak imamo dosta korisnika koji su starije dobi, koji su ovde i mislim da to ne bi bilo prema njima korektno da ostanu i bez tog jednog obroka, bez obzira što ide sezona odmora. Tako da za sada nam je plan da cele godine radimo. Za sada prvih 6 meseci idu kako treba. Ustalili smo ta mesta, deobna mesta u Tivari i Pazaru. I mislim da korisnici su se već navikli i sada to teče bez većih problema.